Udruženje koreografa Narodnih igara Srbije održalo je sednicu Skupštine u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac. Na dnevnom redu je bio izbor predsedništva i potpredsednika Skupštine, a podnet je i izveštaj o radu. Udruženje koreografa Narodnih igara Srbije od 2005. godine okuplja sve one koji su vezani za narodnu igru, koreografe, umetničke rukovodioce, korepetitore, aranžere muzike, oni koji se bave pevanjem, znači svi oni koji su u našoj struci. Danas imamo skupštinu, godišnju skupštinu, gde bi trebali da se okupe svi naši članovi, svi koji su u mogućnosti danas da dođu, shodno tome da je počelo proleće, da ima puno koncerata, bit će ovde da vidimo gde smo stigli, šta smo uradili i šta su nam planovi za budućnost. Aktivnosti udruženja usmerene su ka mlađim generacijama kako bi što više naučili o narodnoj tradiciji i folkloru. Radimo neke projekte koji su namenjeni budućnosti, prvenstveno moram da kažem tu je projekat koji se zove stručno usavršavanje vaspitača, profesora razne nastave iz predmeta narodna tradicija, koji je usmeren vraćanju folklora, odnosno narodne igre u vrtiće i škole, a u isto vreme povezivanju vrtića i škola sa našim članovima, odnosno ljudima iz struke koji mogu pokazati kako i šta treba da se radi. Uradili smo najnoviji DVD i muziku koja je pripremljena kao i skriptu koja je spremna. Juče smo imali prvi seminar u predškolskoj ustanovi 11. april, pilot seminar na Novom Beogradu i 40 vaspitača se izašlo oduševljeno sa onim što su dobili, jedan sjajan materijal. Naredni projekat koji će realizovati udruženje zove se Kuda ide narodna igra. To će biti jedan skup negde oko 1. decembra, možda se desi ponovo kod vas ovde u Obrenovcu jer ste zaista sjajni domaćini. I gospodin Obadić i gospodin Čelovanović koji su organizovali sve ovo ovde, jako smo slepo ugostili i nadam se da ćemo nastaviti saradnju. I na tom skupu očekuje se svi oni koji se bave narodnom igrom, narodnom tradicijom, da se pojave, da čuju, da kažu svoje mišljenje i velikani narodne igre i pesme koji su još uvijek živi sa nama ovde, koji nam mogu pomoći da napravimo svoj neki pravac i smer kud ćemo dalje ići. Dragan Pantelić ovom prilikom prokomentarisao je rad kulturno-umetničkih društava iz Obrenovca i koreografa. Dugo nisam bio u Obrenovcu, ovde se izuzetno radilo. Nisam bio poslednjih dve godine, tako da ne mogu da vam kažem kako ide, ali momci koji su radili bili su sjajni. Gospodin Mandić, kog poznajem lično, radi fenomenalno i ja se nadam da on to drži sve pod kontrolom kao i Vazdar. Sednici su prisustvovali svi članovi udruženja koji su uzeli učešće u diskusiji o temama koje su bile na dnevnom redu.